Imamo ram, ja ti nabacujem loptice i ti moraš da ih složiš redom, jednu, drugu, treću i tako... Skroz do gore. Skroz do gore. Okej? Može, okej. Ajde. Ali ima još jedna stvar koju nisam rekao. Ne možeš da gledaš. Ha! Opa, izazov, a? Dobro, ajmo, mogu i zatvornih očiju. Spreman sam. Momci, ovakav je plan. Sad prvo otvorim loptice sve. Poređamo ih dole, 40-55. Onda napravim koje bojim i ništa, posto uzmem ofarban celu lopticu da bi se s obe strane video portret. Lepimo dok ne umremo, do sutra, preko sutra, ko zna. Dakle, radi ovako izgleda. Idemo! Okej, ajde. Šta? Ma daj! Wow! Uspeli smo, bravo, uspeo si ti. Ko mi kaže?